Niske temperature i epidemija koronavirusa učinile su da beogradske ulice budu prazne, ali okićene. Iako se praznična euforija ne osjeća, sa Aleksandrom Mladenović dobro smo se zabavili vozeći se dekorisanim gradom i odmah po ulasku u automobil dobili smo odgovor na pitanje koje se uglavnom svakoj ženi postavlja kada se krene na prvu vožnju. Kaži mi, kakav si ti kao vozač? Pa ja u principu kažu da nisam loša vozačica. Kaži mi, jesi imala neku kaznu, nešto? Pa sada, čuti, nisam za sada imala nikakvu kaznu i Bogu hvala da nisam. Ulice Voždovca dobro su je poznate, pa nas je sačekala u naselju Medaković, gde živi poslednjih 10 godina, ali se poslednjih meseci spekulisalo da je postala vlasnica luksuzne nekretnine u elitnom delu grada, poznatijem kao Belgrade Waterfront. Zato što sam navikla ovde da živim i mnogo mi je lepo i mnogo mi je prijatno i mnogo je mirno, svakako još uvek iskreno nisam odlučila da li ću živeti na toj drugoj lokaciji gde sam kupila. Ili ću, pazi, molim te. Ili ću da izdajem taj stan, tako da za sada je meni prelepo ovde. Svetog Arhangela Mihajla proslavila je u Žitoraći, u najužem krugu porodice. Popila sam, naravno, da nazdravim, mi smo u krugu porodice slavili. Jesi vodila i zeta? Kog zeta? Nema zeta. Nema ljubavi da nije bolela. Nemaju moji roditelji još uvek zeta, ali ne znači da ga neće imati uskoro. Dakle, roditelji nisu upoznali zeta, a ni mi. Razlika je što smo mi mogli direktno da pitamo nešto što možda mama nije smela. Da li će se uskoro udati? Pa nisam spremna još uvek da se udam, ali sam zaljubljena, moram da ti kažem. Nema ljubavi da nije bolela. Nije spremna za udaju, bar za sada. A kako stvari stoje, nikada nije bila spremna ni da preduzme prvi korak. Odnosno, nije znala da flertuje. Nikako, veruj mi. Ja ni ne znam to da radim. Pa si ti više u životu ostavljala ili si bila ostavljena? Nažalost sam ostavljala. Sa ljubavnih prešli smo na muzička pitanja. Nedavno je izašla iz muzičkog studija gde je snimila duetsku pesmu sa kumom, a oko je suditi po društvenim mrežama, i anketi koju je postavila. Aleksandra će uskoro ukrstiti glas sa koleginicom Tamarom Milutinović, dok do nove pesme ne dođe. Ona sluša u svom četvoročkašu stare dobre hitove. Možete da pogledate, slušam Šabana Šaulića i zaista... Pojača mi ovu pesmu, molim. Zaista možem i ovu pesmu, uvjero. Ostaje da saznamo da li se iza omiljene pesme Šabana Šaulića krije i emocija prema njegovom sinu ili je u pitanju nešto drugo. Ali do tada, uz dobru vožnju, ide i dobra pesma. Ali od nje. Nema ljubavi da nije bolela, vidi, vidi gde me je tvoja dovela. Dugi su mi dani, kratke su mi noći, bez tebe mi nema pomoći.